Domaće torte sa lutkom i ne zaboravite na tečno punjenje. To je čak i previše lako. A ja već znam šta ću da radim. Imam predivnu lutku, raščešljat ću je, a zatim staviti na stolicu. Posle ću uzeti žele srca i staviti ih u kalup. A sad ću preliti sve želeom. Odlično. A zatim ću uzeti dozator i sipati unutra malo mog džema od jagoda. Jeste vidjeli moj kuhinjski uređaj? Veoma korisna stvar. A sad ću preliti sve džemom. A zatim ću dodati malo mlijeka. A posle žele različitih boja. Odlično mi ide. Još malo i to je to. Sad ću skloniti kalup. Hajde da vidimo šta je ispalo. O, kakva lepa žele torta. Sad ću staviti lutku unutra i gotovo. Kako se zabavno trese ova žele torta. Odakle duva tako jak vetar? U pomoć! Ne brinite, bako. To je stigla moja brza dostava lutke. Da, uhvatio sam. Šta to radite, šefe? Smirite se, bako. Dakle, izvadit ću svoju prelepu lutku i staviti je u tortu. Tako. A usput, tortu sam već sastavio. Sad ću naneti na tortu mnogo krema. O da, odlično. Ostalo je da se sve razmaže. To ću raditi uz pomoć ovog. Svaka mi čast. Inače, moja torta će imati 2 sprata. Da, dobro ste čuli. Dakle, sada uzimam marcipan. Prvo ga treba razvaljati, a zatim odseći višak. Tako je. A sa druge strane ću seći na pola. I zatim ponovo razvlačim. Tako je. Ostalo je napraviti lep uzorak uz pomoć štapića. Odlično mi ide. Čarobno. Sad ću staviti rep na tortu. Eto, sada moje Barbie nije samo čovek. Ona je prava sirena. Lepota. I ja sam zadovoljan. Ali to još nije sve. Stavit ću marcipan različite boje u kalupe. Eto, napravio sam različite morske figurice. Uzet ću malo plavog želeja i napraviti lep uzorak. Kada svi ukrasi budu gotovi, onda može da se ukrasi torta. Svaki detalj je predivan. Neverovatno. Ja imam bolju ideju. Istisnut ću što više šlaga. Da, njega nikad nije dovoljno. Kevin, ne preteruješ. Sve leti u nas. Šta je, bako, ne čujem, šlag je tako glasan. To je to. Sada treba staviti lutku. Moja lutka je kartonska, ali svakako lepa. Preko stavljam providan okrugli kalup. A unutra sipam sirup. O da, to će biti mnogo lepo. Aha, još malo. Dovoljno. Ali to još nije sve. Posle ću sipati ljubičaste šljokice. Lepota. Liv, brzo probaj. Da, Liv, prijatno. Wow, vi ste tako brzo napravili tortice. Wow, kakva lepa lutka. Sad ću podići kalup. Sirup tako lepo curi po torti. Ovdje čak ima i šljokica. I jedva čekam da probam to. To je mnogo ukusno. Svidalo mi se. Idemo dalje. Što je to? Žele torta? Tako nešto još nikada nisam jela. Dakle, došlo je vreme da se proba. Ukus je super. A žele se topi ustima. Da, sviđa mi se i ova torta. Dakle, ostala je posljednja torta. Što? To je Barbie sirena? Mnogo je lepa. Dakle, probat ću tortu. O, da. Torta je tako nežna. Divno. Znate šta? Ja ne mogu da izaberem pobednika.
A meni su se sve torte svidele. Dakle, svi su pobedili. Čestitam! O, kako lepo! Prva pobeda je zajednička. Pobedilo je prijateljstvo. A sada teži zadatak. Želim prženo jaje, jel može? To je dečiji zadatak. Uzet ću jaja. Bako, pogledaj! Da, ja sam odlučio da meni trebaju najsvežije jaja. Taman, potrebna količina. Hvala, Pile. Dakle, skuvao sam jaje. Kako vruće! Da, sad je vreme da očistim jaje od ljuske. Tako. Zatim treba odvojiti belance od žumanceta. Tako je. A sad ću izabrati najlepšu boju. Uzet ću plavu, da. A zatim narančasta, crvena i zelena. Sada umačem belance u boju i eto, belance se ofarbalo. Bellissimo. Stavit ću sve na tanjir, a zatim ću se pobrinuti za žumanca. Prebacit ću sve u blender. A posle dodati ka njima sirni sos. I ostalo je sve promešati. O da, to sam ih hteo. Sad ću prebaciti smesu u poslastičarsku kesu. I stisnut ću svo punjenje na belance. Da, odlično mi ide. Bako, sad će vam sve izgoreti. Šta? Stvarno? A malo sam zadremala. Valjda je sve u redu. Da vidimo. Da, pirinač se savršeno skuvao. Stavit ću malo na tanjir i napraviti od pirinča medveda. Pogledajte kako je sladak. A sad ću uzeti jaje i razbit ću ga. Savršeno. Hoću da napravim kajganu. Treba sve promešati. Aha, gotovo. A moja kajgana je spremna. Stavit ću je na medveda i politi sve kečapom. Gotovo. Ukusno. Šta je bilo, Bako? O ne, ja sam sasvim zaboravio na liv. Sad ću nešto smisliti. Kindera više nema šta da radim. Znam. Uzet ću pakovanje Pringles, dalje jedno jaje i razbit ću ga u teglu, tako. Zatim ću unutra staviti viršlu. Kako lepo miriše. Sada treba sve promešati i malo zagreti. Da, hajde da vidimo šta je spalo. Gledajte, uspeo sam. Ostalo je dodati sos i to je to. A Liv će se dopasti. Šefe, nećemo to komentarisati. Prijatno, Liv. Vi ste se tako brzo snašli. Od čega da počnem? To su šarene jaje. Sad ću probati. Nije loše. Šta je ovdje? Wow, meda pod čebetom od jaja. Baš slatko i ukusno. Super. Ostalo je posljednje jelo. Ovdje treba viljuška i nož. Wow, to je baš kreativno. Jedva čekam da probam. Jako ukusno. Čekajte, zašto je tako ljuto? Sve mi gori. Ne. Spalila sam sve okolo. Pa onda pobeda je Kevina. To, znao sam da će se Liv svidati. Ja sam najbolji. A sada hoću koktel. Želim da se osvežim. Naravno, Mila. Dakle, meni treba nož. Dobro je da uvek pri sebi imam ogroman nož da bih rasekla takvu veliku lubenicu. Sočna je, odlično. Sad ću iseći sve na trouglove. Tako je. Savršene kriške, svaka mi čast. A sada treba ohladiti lubenicu. Uradit ću to uz pomoć spreja. Odlično. A zatim ću narendati lubenicu. Da, pravo u čašu. Odlično mi ide. Ispao je voćni led od lubenice. A zatim ću dodati led i sipati vodu. Ostalo je sve ukrasiti i to je to. A moj koktel je spreman. Wow, Bako,
ti si super! O, stale lubenica, a mogu da je pojedem? Hvala, sad ću probati! Ajuj, moje zube! O ne, bako, šta da radim? Sad ću sve popraviti, mili. Ubacit ću par žvaka, gotovo. Eto, uzmi bombone, ne plači. Hvala, bako, najbolja si! O, imam ideju! Sipat ću čokoladne bombone u činiju, zatim oreo kolači. O da, obožavam ih. I posle ću dodati mlečnu čokoladu. A malo sladoleda također neće škoditi. I konačno mleko. Čokoladno mleko, naravno. Ostalo je da se sve umuti. Eto, ispao je mlečni koktel. Sad ću probati malo. Hej, što je ovo? Kako je teško. Ali ja sam uspeo da iscedim sok iz svake pomoranče. Gotovo. Sada prelivam sok u čašu. Odlično. I stavit ću ga u zamrzivač. Ostalo je malo sačekati. A ja ću uzeti šejker. Unutra ću staviti jagode. A sada treba sve potresti. Tako je! Sa svom snagom. Da, još malo! O, ne, šefe! A vi se pušite već. Zaustavite se. Hvala. Malo sam se zaneo. O da, moj sok od jagode je super. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve nanom. Gotovo. Liv, probaj. O, naravno. Počet ću sa ovom ogromnom čašom. Šta je to unutra? Nešto od jagoda? Super! Meni se sviđa. To stvarno osvežava. Ja sam sve popila i čak nisam ni primetila. A šta je ovdje? O, lubenica. Cool! I pomoranđa je ukusna. A šta je to? O, ne, to izgleda veoma čudno. Ja neću ni da probam. Pobedila je baka. O, pobeda je moje. I ja sam srećna. Hvala, Liv. Volim te. A šta želiš, draga? Molim te, napravite mi tortu. Važi. To nije problem za takvog profesionalca kao ja. Uzet ću okrugli kalup i seći sredinu. Imat ću 3 sloja i svaki treba lepo premazati ukusnim kremom. Prva kora je spremna, mogu preći na drugu. O da, savršeno. Lepo ću sve razmazati. I dodati med. Hej, bako, ja sam ga prvo uzela. Ne može, a meni je potrebnije. Ne zanima me. Nećeš na dobar način? Onda eto ti. Mamice, sklonite to od mene. Upozorila sam te. Dakle, gdje je moja vilica? Treba će mi još. Gotovo. Vreme je da krenem da kuvam. Sipat ću med u centar torte. Lepota. Sad mi treba krema. Ukrasit ću sa njom svoju tortu. A gore ću staviti žele bombone. Sigurna sam da će moja unuka biti oduševljena. Ona voli bombone. Pa, zar je ovo ukusno? Bolje uzeti žvaku. Jo, ne mogu da otvorim teglu. Pokušat ću ovako. Hajde. Ne? Dobro, onda imam testeru. Pazi! Ostani, draga. Sad će baka sve otvoriti. Eto, vidiš? Hvala, bako. Ti si super. Ja mislim da je žvaka mnogo ukusnija od meda. Još i sa ukusom jagode. Ne mogu da odolim. Moram da probam malo. Gledajte, sad će biti balončić. Op. A s polja ću ukrasiti svoju tortu uz pomoć trake Huba Buba. O da, izgleda odlično. A gore ću da stavim logotip. Odlično, svaka mi čast.
Slažem se. Umjesto meda bolje uzeti nešto drugo. Ja biram sirup Skittles. Znam da ga sva deca jako vole. A od slatkiša ću napraviti šareni ukras i ukrasiti tortu okolo. Kako vam se sviđa moja etiketa? Usput, jestive. Ja sam završila. Prijatno. Koliko torta! Tako sam gladna. Ovdje piše Skittles. Cool! Kakvo ukusno punjenje. Ovo je fantastično. Čak ću i prste da poližem. Ova torta izgleda da je od bake. Prepoznajem njene žele bombone. Zanimljiv fil. Je li to med? Cool! Da, sviđa mi se ova torta. Sada moram da zagrizem žele. Sjajno! Sad ću probati treću tortu. Wow! Je li to žvaka unutra? Pogledajte, sad ću da naduvam balon. To je zabavno! Pobedila je sestra. Ja, stvarno? Hvala! Svaka čast! Šta sada? Čekamo novi zadatak. Molim te, napravite mi kućicu od medenjaka. Šta? Kuća od medenjaka? Kako se to radi? Vrlo rado. Baka ih jednostavno obožava. Mogu ja to? Imam specijalno oružje za to. To je najoštriji nož na svetu. Sa njim ću brzo iseći savršeni oblik kuće. Stavljam sve detalje na pleh i šaljem to u rernu. Bako, šta je to kod vas? Jao, jedva sam donela. Skupila sam najsvežije povrće iz svoje bašte. Sama sam ih uzgajala. Slatko ni zdravo, a mnogo bolje je napraviti kuću od povrća. Treba će mi sir i specijalna kašika da bih ga stavila na tanjir. A zatim to sve treba razmazati. Odlično! Sada mogu staviti šargarepu i krastavac. Sve detalje fiksiram sirom. Izgleda veoma lepo i čvrsto. I naravno treba brokoli. Divno! Što bih se mučila kada mogu uzeti gotovi keks? Njega ne treba ni seći, ni peći, samo umočiti u nutelu i staviti na tanjir. Još krov. Drži se? Da, odlično. A ukrasit ću kuću marshmallowom. To? Zaboravila sam da ga ispečem. Oho, kakav moćan brener. Moram biti oprezna. Ne, šta sam uradila? Izgleda da sam preterala. Jao, kakav užas. Šef neće dozvoliti da u kuhinji bude vatra. Vatrogasno vozilo već ide. Poslaću vam šlag kao pomoć. Hajde, požuri. Kakav užas, šta da radim? Je li to šlag? Nadam se da će mi pomoći. Hvala, šefe. Jao, bože moj, prepala sam se. Kod šefa je sve uvek pod kontrolom. Dakle, vreme je da stavim svoju kuću na stalak i premažem je kremom. Pogledajte kakva lepota. Nedostaju samo bombone ili zalice. Bravo meni. Posljednji dodir. Gotovo. Sestro, završili smo. Oho, ne mogu da verujem. Wow! Ovo šta je? Jao, izgleda da je tu preživeo samo meda. Pa dobro, njega ću pasti. Ne, to ne valja. Baka je napravila kuću od povrća. To je zanimljivo. Ali nisam oduševljena, ne volim povrće. A ova kuća izgleda ekstra. Jedva čekam da je probam. Uzet ću prvo vrata. Ukusno. Uzet ću još i lizalicu. Super.
Ovo je najukusnija kuća od svih. Pobeđuje šef. Čestitam. Jeste čuli? Ja sam najbolja. O da. A šta je tamo, draga? Još malo. Gotovo. Želim hamburger. To je previše jednostavno za mene. Opet brza hrana? To nije zdravo. Super, došla si na pravo mjesto. Za ovakve slučajeve imam kutiju odličnih krofna. Mogu ih koristiti umjesto lepinja i ne moram ništa da spremam. Samo ću ih preseći na pola i staviti čokoladu unutra. Eto, jo, nije ravno. Nema veze, sad ću to popraviti. Savršeno. Gore stavljam kisele gumene bombone i prelivam to sve čokoladnim sirupom. Divno. Jao, to je šećerna bomba. Ja ću spremati klasični hamburgeri. Uzet ću 3 kiflice različitih boja i seći ih na delove. Zatim ću napraviti pljeskavicu od mesa i ispržiti je. Tako je. Savršen oblik. To je to. Pljeskavica je spremna. Mogu je staviti na lepinju. Dalje ide paradajz. A zatim nežan sir direktno iz Francuske. Zatim malo paradajz sosa i divni hamburgeri su spremni. Svaka mi čast. A kako ti se sviđa moja lepinja, šefe? Baš je slatka. Hvala, i ja tako mislim. Unutra ću staviti svežu hrskavu salatu i pljeskavicu u obliku srca. Hrana mora da se sprema s ljubavlju. Krastavci, paradajz i drugi deo lepinje. Jao, Mila, dosta je. Da, upravo si. To je to. Kakva lepota. Ovaj hamburger izgleda fantastično. U stvari, izbliza ni nešto. Ne. Neću slatki hamburger. Wow. A ovo jelo je ekstra. To je bilo genijalno spremiti 3 hamburgera. O, divno. Baš mi se sviđa. Idemo dalje. O, kako slatko. Sigurna sam da je to baka pravila. Wow, i ukus je ekstra. Svaka čast. Baka je pobedila, čestitam. Ja? Bože, hvala puno, dete. Za baku je to najbolji kompliment. Dakle, prvo želim ovakvu tortu, kao na slici. Važi, spremit ću je. O, torta, majstor sam u tome. Jao, šta? O, tortica. Napravit ću je za svoju nuku. Treba samo malo brašna, nekoliko jaja i, naravno, mlijeko. Sveže mlijeko. Sad ću umesiti testo. Jao, kakva lepota, jel da, Megi? A zašto praviti testo kad postoje kupovne kore? Pogledaj, nisu ništa gori. Domaća hrana je najbolja. Ojoj, šta se dešava kod njih? Dobro, nek rade kako znaju. U međuvremenu moj profesionalni mikser će umutiti testo. Da, odlično. Podelit ću testo na 5 jednakih delova. A sad treba dodati boju. Stavit ću rukavice i promešat ću testo. O da, sad će svaka kora biti jedinstvena. Pa šta? I moja torta će biti jedinstvena. Dodat ću u nju pastu od kikirikija. Namazat ću prvu koru, zatim drugu. Odlično. Probat ću malo. Baš ukusno. A vreme je namazati treću koru. Jao, moram pojesti još jednu kašiku.
Da, divno. Jao, Maggie, šta to radiš? Nemoj tako. Bolje pogledaj kakav domaći džem imam. Sipat ću svu teglu u svoju pitu. Odlično. Sad malo testa za ukras. Divno. Najlepša mreža od bake. Kakav miris. Vreme je da ideš u rernu. Tako je. Budi tu, a baka će malo odspavati. To je to. Moje kore su spremne. Sad ću sastaviti tortu. Svaku koru namazat ću kremom. A boje kreme će odgovarati boji kora. Iz polja ću namazati tortu. Ovako. A sad je treba izravnjati specijalnom lopaticom. O da, to će biti pravo remek delo. Ali to nije sve. Sad ću napraviti slatku dugu. Stavit ću je na tortu. A tamo gdje je duga mora biti jednorog. A sa strane će biti oblake i srca. To, nadmašio sam sebe. To je savršeno. Jao. Ups, to je moj sat. A vreme je vaditi pitu. Da, pita je spremna. Može se jesti. Pomerite se, baka je došla. O ne, svi imaju tako lepe torte, a moje izgleda ružno. Znam. Ukrasit ću je bombonama M&M's. To je to, Sophie, probaj. Wow, koliko torta. Od koje da počnem? Eci, peci, pec, ti si prva. Probat ću. Suva je. Ne mogu bez kole, izvini, Maggie. Wow, a ovo je bakina pita od jagoda. Miriše prelepo. I mnogo je ukusna. Bako, obožavam te. Wow, a kakva je to lepota. Moram probati pače. Jao, pa to je duga. Torta je baš nežna i ukusna. I ovaj jednorog je mnogo lep. Ali čiju tortu da izaberem? Ipak je šefova torta pobedila. Da, najbolje. O da, znao sam. A sad želim da pojedem kokice kao u bioskopu. Šta? A zrna kukuruza. A mogu ja to. Pobedit ću. Ne, ovdje su potrebna specijalna zrna. Ja imam takve. Pripremit ću vaze od folije. A sad ću sipati zrna direktno u njih. I naravno, treba ulje. Sipat ću ga na zrna. Tako je. I nigde bez boja. Sa njima će jelo izgledati zanimljivije. Ova ovdje. Odlično. A sad je vreme za vatru. Pazite se zrna, sad ćete eksplodirati. Mislim da je dosta. Da vidimo šta je ispalo. O da, crvene kokice. Jesu dobre, bako? Kako vam se čini boje? Pa dobro, kako god. Jao, nemam pojma. Kod mene će sve biti prirodno. Samo treba izvaditi zrna svojim novim uređajem. Gotovo. Sve sam skinula. Sad stavljam malo maslaca na tiganj. Mada stavit ću malo više. Ovako, sad mogu baciti zrna. I dodat ću šećera naravno, jer moje Sophie jako voli slatko. Stavit ću poklopac i sačekati. Ups, zrna pucaju pravo u tiganju. Gotovo. Kakav miris. Vreme iskoristiti tajni sastojak.
Rastopit ću marshmallow u tiganju, dok se ne pretvori u pastu. A sad ću dodati kokice. Sve treba dobro promešati. Odlično, napravio sam kuglu od kokica. Tačnije imam čak 5 kuglica različitih boja. Vreme je da sipam kokice u činiju. Jao, kakva lepota. Sam, šta je to kod tebe? Zar su to kokice? Hej, eto i tebi. Kao deca ste? Dobro je što imam kokice koje treba samo zagrejati. Stavljam ih na tiganj pravo u kesi i čekam. Da, to uopšte nije teško. Čekajte, kakav je to miris? Šta? Miris? Jao, sad će eksplodirati. Maggie, šta si napravila? To su kokice. Jao, moram sve to brzo spremiti. Da li je barem nešto preživelo? Šta? Samo jedna kokica? Jao, izvini, Sofije. Držat ćeš dijetu danas. Wow, koliko kokica. Kakav je to miris? Fuj, šta je to? Izgorela kokica? Bije. A ovo su prave kokice. Probat ću ih. O, slatke su. Bako, znaš šta volim? O, a šta je ovo? Razvlači se. Izgleda super. Ukus je neverovatan. Ove kokice su definitivno zaslužile pobedu. Još jedna pobjeda i ja sam najbolji. Sljedeće jelo su američke palačinke. Hoćete li moći? Šta? Palačinke? A kako se prave? Jo, šta se dešava? Vreme je dodati u mleku 2 jajeta. Sama ću odlučiti šta treba. Pa dobro, kako znate, a ja ću staviti. I naravno malo brašna. Sad ću mutiti testo u svom profesionalnom mikseru. Siguran sam da ću i ovaj put pobediti. A rano se raduješ. Moja mutilica nije ništa gora. Ja mogu i sama promešati testo. Aha, treba dodati mleko, šta još? Brašno, tačno. I jaja. A može i sa ljuskom. Sad treba sve to promešati. A ništa teško. Samo što je testo nekako čudno. Možda ga treba još promešati. Dakle, vreme je sipati testo na tiganj. Tako je. A sad mi treba čokolada. Namazat ću je na palačinku i pokrit ću je drugom palačinkom. Odlično ispalo. Šta to radi? A ovdje ću dodati zelenu. To je to. Kompletan set. Malo ću promučkati. Ovako. Da. A vidi kako ja mogu. A baka ima puno iskustva. Ali ja mogu crtati svojim obojenim testom. Moja palačinka će izgledati kao remek delo. Završni dodir i portret Sofije gotov. Šta? Već su završili? A kod mene je ovo čudno testo. U redu, samo ću ga sipati u tiganj, a neka bude šta bude. Sofi, jesi li već ogladnila? Pomeri se, a rekla sam da se skloniš. Opet se svađaju? Šta to smrdi? O ne, moja palačinka gori. Moram je odmah okrenuti. Prebit ću te. Kakav je to miris? Maggie, šta si uradila? Ups, izgleda da je moja palačinka spremna. Opa, svaka vam čast. Sva jela mirišu divno. Čekajte,
Je li to opet nešto izgorelo? Aha, to je Megina palačinka. Naravno, izgleda grozno. O, jesam to ja na palačinci? Cool. Probat ću. Baš ukusno. Čekajte, ovo su Vakine palačinke. Prepoznala sam ih. O da, unutra je čokolada. Baš kao što volim. Tako su ukusne, ne mogu da se odvojim od njih. Vako, najbolja si. Pobedila si. O, hvala dušo. Mali, jesi čuo? Ćao svima, jeste spremni za kulinarski izazov? Vaš prvi zadatak je da spremite jelo sa sirom. Ja obožavam sir. Ovaj zadatak je za pravog šefa. Počinjem. Dobro, unuče. Smislit ću nešto. I ja volim sir, posebno topljeni. A šef više voli francuski sir. Jao, kakav gadan miris. Baka je našla buđavi sir. Uj, skloni ga brže. Baš je ružan. Užas. Dobro, ja ću spremiti za brata sirnu pastu. Dakle, prvo treba skuvati nudle u mleku, a zatim dodati začine. Da, sa njima će nudle biti još ukusnije, ali glavni sastojak mog jela je sir. O da, odlično mi ide. Kakav miris. Dodat ću sir i promešati sve. O, kako lepa boja. Ali to nije sve. Dodat ću još malo slanine. Tako je. Mislim da je dovoljno. O da, moj jelo je super. Mislim da će brat biti oduševljen. Stavljam sve u kutiju i to je to. Bako, a šta je kod tebe? Najlepša hrana je hrana koja je spremljena svojim rukama. Dakle, ja ću napraviti za svog unuka najlepšu picu. Gledajte kako baka može. Eto, moje testo za picu je već spremno. Sad ću ga premazati sirnim sosom. Odlično se slaže sa testom. Ali sad ću dodati krušku. To će biti odlična kombinacija. Eto, isekla sam krušku. Ostalo je lijepo poređati na picu. Sviđa mi se. I obavezno treba dodati plavi sir. Jao, bako, povratit ću. Treba mi gas maska. O ne, ni meni ni dobro. Jao, o ne, svestiću se. Pa šta nije u redu, ne razumijem? Miris je baš dobar. To je delikatesa. Dakle, ostalo ispeći picu. Uradit ću to uz pomoć vatre. Eto. Završila sam. O, šefe, jeste li u redu? Jeste već završili? Mama mia, šef još nije ni počela. Dobro, sad ću odmah da krenem. Prvo će mi trebati okrugli kalup. I seći ću sredinu od pljeskavice. A unutra ću staviti sir. A preko malo slanine. Da, tako je. A sada treba umutiti jaje. Tako je. Preliću pljeskavicu i dodati krušne mrvice. Odlično. Ostalo je premazati pljeskavicu uljem i ispeći u rerni. O da, to će biti jako ukusno. A dok se pljeskavica sprema, ja ću se pobrinuti za lepinju. Iseći ću je na 2 dela i dodati salatu. Kako je moja pljeskavica? O da, izgleda divno. Dakle, dodat ću još malo povrća i paradajz sos. Da, moj burger će biti mnogo ukusan. Završila sam. Prijatno, mali. Opa, da vidimo šta ste spremili. Ova pizza izgleda baš neprijatno, ali ipak ću je probati. O ne, nisam trebao da radim to, ne sviđa mi se. Sirne nudle izgledaju baš dobro. Sad ću ih probati. To je baš ukusno. Nije loše. Šta je to? Kako lep burger. Jedva čekam da ga probam. To je najlepše što sam ikad jela. Dakle, šef je pobedio.
O, baš mi je drago. Hvala. Jeste spremni? Vaš drugi zadatak je vafle. Odlično. Spremni smo. Dakle, meni treba brašno i jaje. Sad ću napraviti najlepše testo. Eto. Ljuska mi ne treba. Ej, bako, pogodila si mene? Jao, izvini, draga, nisam namerno. A sad mi treba mleko. Bako, pazite. Izvinjavam se. Dakle, sve sam dodala. Ostalo je to sve promešati. Moje testo je spremno. Sad ću ga sipati u aparat za vafle. Ostalo je malo sačekati. Sumnjam da će obične vafle vam doneti pobedu. Ja ću spremiti nešto zanimljivo. Dakle, napravit ću slatke vafle od bombona. To će biti baš originalno. Tako je. Jeste sigurni u tom receptu? Naravno, bako. Ja sam profesionalac. Pogledajte. Ovo izgleda jako dobro. Ojoj, šefe, a vi ste čarobnica. Dobro, ja sam smislila nešto. Napravit ću karamel. Da, tako će biti mnogo ukusnije. Izgleda jako dobro. Svaka mi čast. Preliću vafle i to je to. Oduševljena sam. Jedva čekam da mali proba. Jesu svi završili? Jao, svi su već završili, a ja nisam ni počela. Imam samo sirup. O, tačno! Napravit ću vafle od sirupa. To je genijalno. Dakle, sipala sam sirup u aparat za vafle. Ostalo je samo sačekati. A dok čekam, poješću drugi sirup. O, da! To je prelepo. Srećno vam. A ja ću ukrasiti moje jelo ovim lepim sladoledom. Stavit ću jednu kuglu. I još jednu. Mada 3 kugle će biti dovoljno. A sad ću preliti to sve čokoladom. O, da. Sigurna sam da će pobjeda biti moja, jel da, bako? To ćemo još vidjeti. I moje jelo je dobro. Ja ću dodati puno meda. Baš je sladak i zdrav. I na kraju jagoda. Kako ste smešni. Dobro, pošto svi ukrašavaju vafle, i ja ću dodati bombone. Eto! Kako ste? Ja sam gladan i spreman sam da probam vaše vafle. Samo nemojte da mi smetate. Kako lepe zelene vafle. A kakav je ukus? Ajoj, to je jako kiselo. Ne sviđa mi se. A ove vafle sa jagodom izgledaju baš privlačno. Sad ću probati. Wow, zadovoljan sam. Da, to je baš ukusno. A šta je šef napravila? Kako lepe vafle. Jedva čekam da probam. O, da, to je jako ukusno. Hvala vam puno. Ali pobedila je baka, da. O, dušo, baci kocku. Gotovo? Hoću takav žele. Žele? To nije problem. Samo treba uzeti želatin, šećer i naravno vodu. Onda sve to promešati. O, da. Napravit ću puno želeja, različitih boja i ukusa. Ovaj oblik je odličan. Sipam prvi sloj. A ja ću u svoj žele dodati domaći džem od jagoda. Ovako. Sad miješam. To je to. Sad mi treba nešto iz moje torbice. Veštačka vilica. Ne. Pletenje. Ne. Jao, evo ga, mog kalupa.
Ovdje ću sipati žele. Jao, sad ću da kinem. Jao, moje naočare, ne vidim ništa. Dobro, stavit ću žele u frižider i potražit ću naočare. Jao, gdje sam? Tu je vruće. A sad je previše hladno. Jao. A sada mokro. Želatin? Pa ne, bolje su gumene bombone. Ćao, medvjediću. Pojeo si mog prijatelja. Izvini, Medo. Sad ću vas staviti na tanjir. I jednog od vas ću probati. Mada bolje neću. Malo ovdje i još ovdje. Što više. Nešto nedostaje. Da, jagode će odlično dopuniti moju gumenu kocku. Vučemo, da, ispalo odlično. A sada drugi slojevi. Lepota, još samo da ukrasim to sa jagodama. A sad ide ova ukusna krema. Ukrasit ću svaki sloj. I još par jagodica na vrh. Da, savršeno. Jao, baka se vratila. Bako, čekaj. Evo ti naočara. Jel sad bolje? Jao, hvala, Ben. Tako si dobar dečko. A kakve su to biljke? Jao, Ben i Tina su dali sve od sebe, ali ja nisam ništa gora. Paige, šta ti se više sviđa? Oho, koliko hrane. Ne znam odakle da počnem. Probat ću prvo ovu kocku. O, pa to su gumeni medvjedići. Obožavam ih. Uzet ću celu kocku odjednom. Jao, raspali su se. A kocka je prazna, to nije dobro. Sad ću probati bajkino žele. O, baš je žilavo. Verovatno mi treba viljuška. Ne, viljuška ga ne može probiti. U redu, morat ću da koristim ruke. Čekajte, šta je to unutra? Bako, pa to su tvoje naočare? Fuj. Dobro, ostale samo žele torta. Kako se smiješno trese. Probat ću. Žele, jagode i krema se tako dobro slažu. To je ludo ukusno. Tina, pobedila si. Pa zar je moglo biti drugačije? Dakle, sad mi se jede sladoled. A možete li ga spremiti? Naravno. Mleko iz flaše? Ne. Trebaju mi najsvježiji sastojci. Ćao, kravice. Hvala na svežem mleku. Sad ću pomešati mleko sa šećerom u svom profesionalnom blenderu. Sipat ću u kalupe. I stavit ću štapići. Dalje ću staviti kalupu u ovu posudu. I izvaditi nešto iz mog kofera. O da. Tečni azot će odmah zalediti moj sladoled. Jao, Tina, opet sve komplikuješ. A gledaj kako treba. Sad nam ne treba sladoled. Prvo ću napraviti vafle od mlijeka, brašna, šećera i jaja. Miješam. I sipam testo u peglu za vafle. Čekam malo. I dok je vafla još vruća, napravit ću od nje kornet. Ovako. Savršen oblik. Sad ću odneti sladoled u frižider, nek se stegne. Treba malo sačekati. Mleko? Previše teško. O, imam bolju ideju. Uzet ću Sprite i stavit ću štapić u njega.
A sad ću ga zalediti u frižideru. Bako, jesi li zaspala? Jao, šta? Da, zadremala sam. Hvala što si me probudio, Bene. Moj sladoled se smrznuo. A ja ću zalediti svoj. Savršen sladoled. Savršen sladoled je bio u mom djetinjstvu. Preostalo je samo da premažem svoj sladoled čokoladom. I par ukrasa da bi moj sladoled ličio na životinje. Paige će se sigurno dopasti. Ja bolje znam šta će se Paige svidjeti. Sad ću napraviti nekoliko kuglica od svog sladoleda. Ovako. Jao, sladoled je baš ukusan. Hoćeš da probaš, Bene? Izvini, bako, zauzet sam. Jao, ne mogu da izvadim. Nisam razmislila o tome. U stvari, samo ću iseći flašu na pola. Ovako. Sklonit ću sve suvišno. I to je to. Posluži se, Paige. Wow, kako lepo. Što je to? Baš je teško. Pa, valjda ni loše. Ups. Pa, razbio se. Ups. Porcija je bila prevelika. O, koji sladoled da izaberem? Neka bude prase. Baš ukusno i preslatko je. A šta je kod bake? Wow, baš kao na mom crtežu. A ukus je još bolji nego što sam zamišljala. Bako, čestitam na pobedi. O da, ja si čulatina. Ne brini, Bene. A sada želim marshmallow. Baš je sladak, zar ne? Jao, opet nemam pojma šta je to. Ali sigurno ću nešto naći u svojoj knjizi recepata. Pita Kajgana. Mislim da mi treba čokolada. I naravno, marshmallow. Prvi sloj će biti od čokolade, a gore ću staviti marshmallow. To je to. Iskoristila sam celo pakovanje. Sad mi treba rerna. Jao! O! Ben, hvala ti. Spasio si mene i moje jelo. Biću pažljiva. Stavit ću kalup u rernu. To je to. Sad treba malo sačekati. Čime da se zauzmem? O, tačno. Gledat ću svoju omiljenu seriju na TV-u. Jao, kako su smiješni. Jao, šta ja da radim? O, znam. Sad ću napraviti zeca od njega. I nacrtat ću oči i usta. Savršen je. Ja ću sve napraviti sama. Pomešat ću želatin sa vodom i šećerom. I dobro ću to sve umutiti. Uz pomoć šprica sipat ću ovu tečnost u slamke. Odlično. Koju boju odabrati? Ipak crvenu. Dodat ću malo ovdje. I ponovo ću promešati. O da, boja je divna. A sad ću ponovo koristiti špric. Uradit ću sve isto što je prošli put. Eto, moje domaće kikice od marshmallowa su spremne. Ostaje samo da ih spojim zajedno. Ovako. Divno. Jo, šta je to? Je li to Tina pravi puža? Oho, pa mislim da mogu probati malo. Jao, nisam ništa dobio, šteta. Savršena spirala. Čekajte, a gdje je baka?
Jao, kakva tužna serija. Ne mogu više da gledam. O, moje jelo je spremno. A vreme je da donesem to Paige. Jao, kakav miris. Oho, kakvi slatki zečevi. Kakav zanimljiv kolač. I kakva lepa spirala. Nju ću prvo probati. Tako je velika. Baš je ukusna. A sada bakin kolač. Wow, kako se razvlači. Sviđa mi se kako se marshmallow slaže sa čokoladom. Bako, svaka čast. Oduševljena sam. Super. Jao, ovi zečevi su divni. Tako su mali i sigurno mnogo ukusni. Da, jesu. Ben, to je preslatko. Ti si pobedio. O da, znao sam. Niko ne može da odoli zečevima. Eto, vi imate tako velike flaše sa želeom, a ja... Eto, uporedite njihove veličine. Nema potrebe za tim, jedi ono što ti daju. A ja sam dobio puno želeja. Još nisi vidio moju porciju? Nije samo velika, već i šarena. Tina, tvoja flašica zaista smešno izgleda. Ali ja sam sigurna da će moj žele biti najukusniji. Baš tako. Nikada pre nisam probala žele sa ukusom KitKata. To je jako ukusno. Čekajte, kako da dođem do želeja koji je na dnu flašice? Moram ga izvući jezikom. Jo, zaglavila sam se. Quentine, pomozi mi. Vuci flašu, samo mi jezik nemo otkinuti. Jao! Joj! Tina, izvini, nisam hteo. Sve u redu, bitno je da je jezik izašao. Odlično, znači sada mogu početi da jedem svoj žele. Pogledajte koliko ga ima i kako primamljivo izgleda. Želim da pojedem sve odjednom. O, da. Pogledajte, od žele Huba Buba može se naduvati balon. Wow, super! Da, možemo igrati sa njim. To je baš zabavno. Quentin, a znaš li odbiti glavom? Ha, to je easy. Jao, sad sam sav lepljiv. Fuj. Dobro, vreme je da probam ja žele sa ukusom Skittles. Za početak moram ga samo izvući. To nije baš lako. Ne mogu. Tina, Quentin, dođite ovdje. Treba mi vaša pomoć. Vi pritisnite flašice s obe strane, a ja ću jesti žele. Okej. Evo ga. Prelepo. Već sam se umorio. Možda je već dovoljno. Ja sam se umorila. Jao, naša Sofija je postala isto tako šarena kao njen žele. Jao. Da, divno. Šta me tako gledate? Jao, izgleda da sam nečim bolesna. Pa, bitno je da si lepo jela. Wow, koliko tu ima sladoleda. Samo što je sa ukusom brokolija. Ali to uopšte nije ukusno. Čak sam srećna što imam ovako malu kantu. Jao, fuj. Dobro, brzo ću pojesti to. Jao, kako da izvadim ovaj sladoled? Ups. Jao, trebalo je da padne par centimetara niže. Ali, barem mogu da ga bacim. Kako to? A ko će da ga jede? Hajde, moraš ga probati. Kakva glupa pravila. Mrzim brokoli. Jao, muka mi je od njega. Najgori sladoled koji sam ikada probala. Ne zavidim vam. Sophie, sada ti.
zamisliti koliko je gadan. Dobro, prvo ću ga probati prstom. Jo, odvratno. Čekajte, treba nešto smisliti. Znam! Učinit ću ovaj sladoled barem malo ukusnijim. Uradit ću to uz pomoć čokoladnog sirupa. Onda ću dodati šlag, šarene konfete, zatim štetići poki i jagode. Tako je mnogo bolje. Sigurna sam da će to lako pasti. To nije loše. Pa mislim da bih mogla pojesti celu kantu ovakvog sladoleda. Stvarno mi se sviđa. Eto, sve sam pojela. Jo, a rano sam se obradovala. To uopšte nije lepo. Sad ću podrignuti. Pa ne može. Zalepit ću ti usta. Dobro je. Jao, zar i mene ovo čeka? Ali ja sam ipak muško, tako da moram silom da progutam sadržaj kante. Jak sam i hrabar. Jao, slušajte, ko je otvorio prozor? Zašto je tako hladno? Treba mi fen da se ugrejem. I više nikakvog sladoleda. Mogu se prehladiti ovako. Tačno! Ako se sladoled otopi, pretvorit će se u koktel. A koktel je lakše popiti nego pojesti sladoled. Jao, kako smrdi! Ali nema veze. Izborit ću se nekako. Probat ću. Jao, fuj. Okej, pokušat ću da popijem sve odjednom. Clementine? Jao, nije uspela. Ali svaka čast na pokušaju. Devojke, zatvorite nosove. Jako smrdim. I ponovo imam najmanju hranu. Ali moj koktel je mnogo veći. A moj je najveći. Društvo, jedva čekam da ga popijem. Tako da hajde, požurite sa svojim koktelima. Lako. Ja ću popiti svoj koktel odjednom. Super! I jao, kako čudno! Kakvo neobično dejstvo! Ali i dalje ukusno! Quentine, sada ti! Lako! Piti kroz slamku je predugo. Bolje da uradim to na drugi način. Da, divno! Pogledajte, sad sam skroz ljubičast. Kakav cool koktel! Kao neka vrsta čarobnog napitka. Sophie, sad si ti na redu. Konačno, toliko sam žedna da ću sad ovu čašu popiti odjednom. Bilo je ukusno. Jao, šta je sa mnom? Čini mi se da se dešava nešto čudno. Kakav užas! Sophie se pretvorila u... Stanite, gde ćete? Sad čekajte. Ja sam Sophie. Izgleda da ću ja prvi jesti kokice, jer je moja porcija najmanja. Šteta. A moja je ogromna. Meni odgovara i klasična veličina. Pa, ja imam samo jedno zrno ovdje, ali znam kako ga pretvoriti u kokice. Samo ću ga staviti na stol, nakon čega uhvatiti sunčevi zraci lupom. Zrno će se zagrijati i pretvoriti u kokice. Tako je. Kakav miris. Gotovo, vreme da probam. To je veoma ukusno. Ali naravno šteta što je tako malo. Sophie, sad je tvoje da probaš kokice. Treba ih još napraviti. Znam šta će mi pomoći. Toster. U njemu je visoka temperatura, tako da će se zrna sigurno otvoriti. Gotovo. Gledajte. Nisu se samo otvorila, već su se pretvorila u tostove. Ja, Quentin, izvini, nisam htjela. Pa, hajde da probamo. Da, to je nerealno ukusno. Tina, sigurno će ti se svidjeti. Ne sumnjam. Vratit ću se uskoro.
Imam toliko zrna da bez rerne ovdje definitivno neće moći. Dok se kokice spremaju, ja ću se malo poigrati. Da, eto vam. Kakav miris. Jao, moje kokice su gotove. 1, 2, 3. O, šta se dešava? Ovo liči na apokalipsu od kokica. A šta je tu loše? Sad imamo dovoljno kokica za sve. Poslužite se.